I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, pa danas ćemo igrati Granny Remake. I ovo je prvi put da igram ovu drugu verziju Granny-a, to jest drugu igricu, jel te? I da, ovdje igrica ovdje počinje, zapravo ja sam se do nekog kut scena, ali nije. Uglavnom, iz nekog razloga mogu gledam levo-desno, ali valjda ovo sad samo neki uvodni deo, valjda će posle moći da levam levo-desno, gore-dole, tako dalje. Ali da, uglavnom, ja sam igrao onu prvu, originalnu Granny igricu još 2018. kad je postala popularna, mislim da je to bio negde mart. Tako da možete reći da sam ja OG player ove igrice. I evo sam napokon imam dovoljno na kompjuter da igram ovaj remake. Mada sad kad pogledam grafiku, nešto mi ne da ujebim ti javilo prvi jumpscare. Ili polu jumpscare, nisam se baš toliko uplašio. Ali uglavnom da, mi ne delo kao da baš za teo toka kompjutera možda i... A ne, dobro, ajde kapiram zašto zbog osvjetljenja, dobro. U šumi mi nije delovalo toliko... Dobro, sad kapiram. Boli me glava, dobro, to je ta legendarna soba, čini mi se tako piše ovdje. Aj jebi ga, mnogo teksta, brate, znam da je tamo pisalo nešto kao... Dobro, kao nešto u prevodu, ne treba se plašim, ona nije strašna, zapravo jeste. Da, neka psihopatska baba. I da, ovdje mogu da se sakrim ispod kreveta, znači, ali da, nevjerovatno mi, znači kad vidim ovo HD, ne HD, mislim ono, ultra HD verziju, ovo kako se zove Granny-a, znači igrice koju sam igrao pre, ja mislim, 6 godina, prvi put. Uglavnom da, evo sad, to je sve isto, znači ovo je bukvalno remake, tako da sve, znači layout svega je isti. Ali fora što sam ja malo zaboravio neke delove ove igrice, jer dugo nisam igrao Granny stvarno. A dobro, znam, jo! Znam da sam ga najbolj, eto što znam. Dobro, i ovo kraj jumpscare-a, drugi dan, znači prvi dan sam se već sjebao, kurac. A pazi, ovo igrica se pauzira na pa, a ja na to isto dugme i ovo, počinjem i predstavim se s njime. Ne znam, uglavnom, da, znači, layout je isti, samo ja ne znam, zašto sad ovdje ima beton, okej, ovo nisam očekio. Dobro, ovdje ima neke promjene, znači neke nove stvari, znači gledamo. E sad, šta ja treba da radim? Ne znam, ali možda treba da se sakrim ili... Hajde uzmem ovu vazu, ako mogu da uzmem, čekaj. Uzmem je, pa je bacim, pa da je nekako prizovem, čekaj. Kako da bacim, ne znam kako da bacim vazu. Ništa, morat ću da proverim u meni. Proverit ću mogu džoku, nema uopšte ovo kako se zove kontrole, mislim kontrole samo sensitivity ima. E sad, šta treba da radim, nemam pojma, pošto je ovo bukvalno prvi put igramo i remake. Znači, ipak se razlikuje, nije samo layout promijenjen. Layout jeste ostao isti, ali neke stvari jesu promijenjen. Znači, nije samo grafika promijenjena zapravo, da. E sad, ovdje piše nešto opet, znači ono isto. Ali da, ja ovdje ne mogu ništa da uradim. Inče, evo dole, ovdje piše throw. Znači, sad bacio sam vazu. Ali, nije se razbila, ali valjda je proizvela neki zvučni efekt. Sad, vidjet ćemo da će dođe Granny ili neće, mada ne znam odakle možda dođe ako ovo betoniram. E sad, ja sam čuo neki zvučni efekt, tako da moguće da će ona sada dođe. Sad će da vidimo da li će da dođe uopšte. Inače, lažno uzbrojno, ja sam oborio ovu sliku, ali ona se malo pre vratila gore iz nekog razloga kao da je paranormalna. Nisam to kao možda ja uradio, nema pojma. Ali uzela, bukvalno ovako se vratila. Mada sad se nešto ne vraća. I da, ja uglavnom ovdje ne znam šta da radim, kako da poverim ovu kroz prozor, ne mogu nikako, brate, ne mogu pojma šta je ovo. Sve ovdje za glavi i šta. Izgleda da jesu. Okej, ovo je čudno, znači vidio sam na YouTube jedan lika da je ovdje zapravo pronašao neka vrata, jel te? Da, I need at least rock to break this, da, treba jedan kamen. Evo ovo što nisam provalio jer jebi ga kamuflirano, razumeš? Sad ovdje treba ovo da držim. A čekaj, ja mogu i ovako, a mogu i da... Čekaj, što će mi kamen, realno ja mogu i rukama da povučem. Da, realno, jer ja uzmem ovo, evo držnica sam, i meni ne treba ušte kamen za ovo. Čekaj, a što sad ne mogu ostale daske, samo jedno mogu, ove dve zapravo mogu, a ove ostale ne mogu. Zašto? Evo zašto, zato što ja mora držim kamen u ruci tako, znači nisam očekio, mislim da treba bacim kamen pa onda da tako razbijem, ali eto. Čudna je logika ove igrice, ali da, ja sad treba kao da prođem ovde i... Sad kao treba da... Ajde zatvorimo vrat.
i da vidim da li će ova babetina opet da mi iskoči nijutkuda. E, jebi ga, ja ne mogu brate da ovdje istražujem, ali mislim da mi iskoči šta da radim. Ne vremena da pobedim kad me ona automatski zaskoči i skoči. I onda se stvori onaj jumpscare. Sad ovdje kao ima neke zamke, če da imamo, ili menke, to je konzerve, ovo su da, ovo su kao neke zamke. Ako stanem na njih, onda sam najbolj, onda sam je prizvao. Čekaj da vidim, inače ne vidim svoje noge, tako da šutno sam konzervu, jebi ga. Sad, kamen mi neće pomoći protiv nje, jer ona je ipak odegle. Ide do kurac, šta? A, ovo je on, ovo je ovo, ja sam mišljio da je ona, jebote. Znači, više sam se uplašio od ovog ovde kurca nego od one babe, bukvalno, znači, igranje uopšte nije strašno meni. Mislim, dobro, ja sam malo te ne postao imun na nju, zato što ipak, kako se zove, dugo se znamo, tako da možete reći da smo se čak isprijateljili. Ali, jebi ga. Ona ipak ne misli tako. Inače, iz nekog razloga mi je okrenula leđa. A ovo čudo, kako je vrisnulo, nije ni čudo što je ona došla, jer čula. Mislim, ovo se čulo na kilometar. E sad, ova igrica je puna misterija, jer ona je videla me, znači, ali izgleda da sam imao nju pogleda u trenutku kada ona ovo uradila. I onda me, ispada da me nije videla. Znači, tako da sad ja čučim kao, ne znam iz kog razloga, jer samo valjda ne treba da trčim. I da ne šutiram ove konzerve, a ne mogu da ih ne šutim kad jebi ga previše ih ima. I mi lubenica. Čekaj da prođemo da ispravim što ima. Da, ovdje je WC zapravo, jel tako, da, jeste. A ujebote, evo ovdje ima, šta je ovo? Ovo je možda hrana. A ne, ona baca to u WC šolje. A ko zna, možda jedi iz WC šolje, možda i to tam nije. A ovo je kao imitacija frižidera. Jebem ti babu, čekaj. Kako da, sakri su unutra, tako. Ništa sad, ne mogu da vidim kroz ove rupice, jer jebi ga, ovo je glupo, brate, onaj prvi gren je mnogo ovaj. I što drži ovaj kamer sve vreme, brate, ja tek sad provadim da ga sve vreme držim. Treba bi da ga bacim, ne djel, kao da je privučem pažnju. E sad, ja ne mogu da gvirim kroz ovo, tako da, ja nisam ni čuo da je ušlo ovde, ona, da, izgleda da uopšte nije ni ušlo ovde. E sad, problem je taj što ona tu negde, tako viš kad mi iskoče ovo. Kakve sam sreće ima da se sponuje ispred mene. Čekaj, ovdje nema u kuhinji, jel tako? Šta je sad ovdje imam? Imam bananu, šta će mi bananu? I sad ja dok ovdje proveram šta je ima, ona možda da lagano sledite mi se stvori. Mislim, čekaj, šta je ono tamo? Inače mračno je ovo, kako se zove, onaj tamo deo, odavde sad i ne vidim. Inače ja sam izašao napolje i da, ovdje sad pada sneg. Da, dosta je realističnije od one prethodne igrice, ali da. Baba, znači, ko zna gdje se sad nalazi. Ali da, ja, mislim, isto ko zna gdje se ja nalazim, jer iskreno, brate, nemam pojma. Sad smo u nekoj kućici, aha, idemo onaj podrum, da, znam. I onda tamo valjda ima crossbow negdje se nađe. Čekaj da vidim, ovo druga čest, da nije... locked, da, sve, čekaj da vidim. Mogu da ide sprintom, ali ona će možda i da čuje to, nemam pojma znači kako ovdje funkcioniš ovo. I da, setim se ovdje. Collect parts, obtain bonus day. Da, treba mi, da, slike, da. Ima, ne znam koliko već delova slike ima. Cutting pill, ona kao klješta šta su već ono čudo, to isto ima da se nađe, da se to iseče. I zaboravim se šta se onda desi, brate. Ja ono, malo te neko da prvi put u životu igram Granny, znači, mislim ovaj da, ali toliko sam, toliko dugo vremena prošao od kad sam igrao i oni prvi, tako da realno može se reći da ono, da se sad podsećam u suštini dok ovo igram. Ali da, ova, sad u ovoj horror igrici ja, u suštini, za sve mi nešto treba, znači, evo, imam screwdriver, našao sam. E sad, treba, čekaj, gasoline, aha, mogu samo jednu stvar držim kao i u prethodnom, dobro. Sad, screwdriver, tu ima nešto da se otvori, neka kutija kao, inače ovdje neću sigurno da idem. Da, neka kutija ima da se otvori i da se iz nje izvadi, da li beše crossbow, beš samostrel, ili da se beše uzme neki ključ, znam da ima neki ključevi tu, inače tebe neću sigurno da upalim jer onda će da čuje i onda će da mi dođe da me ubije.
To jest neće ubije, ono će to da uradi tek na... Tek na šesti dan. I da, ovdje se ovako lepo šetam, ovo ono. I ja nema. I evo ova rupa. Dobro, ovdje sam bezbedan. E sad, da li ovdje ima negdje u blizini ta kutija? Čekaj, šta? A ja mogu da držim tu sve, jebi ga, onda baš mi blika. Čekaj, mogu da pomerim. I da, u suštini ja nemam pojma. Gde je ta kutija? Ne, ovdje ne treba, treba mi i cutting wire. Tako da nema šanse da se dovolim. Dakle se sponovala, brate. Inače, iz nekog razloga sam se jedva uplašio, ali ona se, da, ona se samo sponovala, brate. Uglavnom da, evo sad treći dan, inače ja ovo ne snimam da bi prešao, nego čisto onako da ne bude da nisam igrao, brate. I da, ovo prvi put igrao, tako da ko zna. Ako uspijem neki progres, da napravim neki veći od samo ugubljenja, onda ću to i da snimim, brate, i to ću izbacim YouTube, ali da, uglavnom ovo je sad onako čisto samo kao... E sad, izgleda su kameni i meni je ovdje najbolji drugari kameni, tj. Kameni. I sad ja s tim kamenom treba nešto da uradim, ali šta? To je dobro pitanje, na koje ja nemam odgovor. Evo, piše I can't reach it, maybe I can't throw something. Znači, treba bacim kamene na ono dugme, ali čekaj, treba ovako da držim valjda. I can't reach it, maybe I can't reach it with something. Pa, kako da ne mogu kamen da bacim i onda... Bat. Nemam pojma da mi se jedna to isto iskače, znači jedino mi pada na pamet da uzem kamen i da gađam, ali iz nekog razloga ja to ne mogu uraditi, tako da jebi ga. E sad, napravio sam sranje, ja sam uzao ovaj kamen i batio sam, htio sam preko, ovako sam skočio i batio sam, znači ali nisam naravno uspio da ume da dohvatim, gleda čude, mislim ono. I da, sad nemam pojma kako da pređem, sad sam zaglavio. Opet ima nešto skriveno, znači evo, ovaj pipe, ovo ovdje cev. To se jedan vidi da je malo onako cepnuta, tj. Da je isječena. Kaže da mogu brže da polovim se nečim drugim, ali to nešto drugo je kamen koji sam bacio, naravno. I sad, naravno, naravno nisam ništa uspog vremena, ne znam zašto. A, treba, da, treba sad da je savijem 1000 godina. Dobro, makar sam uspio da provalim šta treba radim, jer se je nešto skriveno. Prvo u mojoj sobi, ono kad sam bio zaglavljen, sa onim cementiranim, kako se zove, vratima, trebamo ih izgleda da pronađem onaj skriveni zid. I sad, iz nekog razloga ja i dalje ne mogu da prođem. Nemam pojma, znači ja, mislim ono, nije čudo što kroz ovo ne mogu da prođem, ali da makar, evo, uzem sam par. I sad, ima nešto dugačko i sad bi s tim trebao da dodirnemo, to je da, aha, uspio sam ovo da otvorim bez da pritisnem dugo, nemam pojma kako, ali bitno da sam nakon uspio. Imam lampu, kako je palim, nemam pojma. Prije se kako palim gasim, to ne znam. Ali da, evo sad sam napokon pobegao iz zatvora, trebamo mi 1000 godina, ali uspio sam. I sad, zapravo da, ovo je lampa, neću ja ni da je gasim, jer ako ugasim neću ništa da vidim. E sad, da li da trčim, da li da ne trčim, to je dobro pitanje. Ove dijelove slike baš me vrijedja za bonus, znam i onako neću uspjeti ovo da pređem sigurno. Ova cev, šta će mi, nemam pojma. Ali da, neću sigurno da stavim na zamku. E sad, ja treba nekako da odem do onog dela gdje sam našao gumu od auta. Znači, i onda da stavim tamo gdje jeste auto. E sad, pored što sam ja zaboravio da se to nosi. To jest, možda i nisam ovdje, valjda uz ove stepnice pa onda ide auto. Ili ne ide. Ne, nije bravo. Ovo je kuća. Čekaj. Gdje je to, beš, šta ovdje imamo, kod ovog bunara? Ništa. Možete i da mi skoči sad i ona samara, ko znam, brate. Sve je moguće ovdje. Inače, overall, meni, brate, bolje onaj, kako se zove, prvi dan. Realno, ovo mi nekako deluje dosta. Samo bolje izgleda, ali nekako onaj prvi gren je imao dušu, brate. Mnogo više me, mnogo mi je bio strašniji. I evo je, guma od auta, uglavnom, da, našao sam. Inače da, kad smo kod te gume i kod auta, ja sam igrao gledan kad još nije ni postoja taj auto, kad donji deo nije ono postoja, znači ispod ovoga ima, čekaj, ne, nije ovde, ali uglavnom da, taj najdublji deo nije postoja, znači ovo je valjda bio od Noe, ja mislim. E da, evo ovde sad idem, inače ne mogu da sprintujem, moram ovako baš polako da idem, najvratno zato što ova guma je mnogo teška,
Mada čini mi se kad držim shift da kao malo brže hodam. Da, da, da. E sad da, da ću stignu do auta, vidjet ćemo. Čekaj, kako sam se vratio ovdje, ja ne znam, brate, jednostavno ne kapiram. Šta sad idem u krug? Sad ću da idemo, zapravo neće ništa da vidimo, pošto ja idem u krug ko budala, brate, nemam pojma da idem. Čekaj, znači ja sad treba da idem ovdje ispod i valjda će tu da bude, nemam pojma, znači... Da li sam ovdje već prolazio s ovom gumom, mislim da nisam. Nisam kroz ono, ali da, kroz ovu sobicu ovdje jesam. I isto i kroz ovu. Sad nemam pojma kako ću da dođem do kola, jedino mi prostaje tamo da idem. Ali to je već kuća i da, možda svaku trenutku da mi iskoči na baba. I ako mi iskoče, možda ću da spustim gumu i onda je to to. Znači, najba sam ga. A evo ga auto, napokon sam ga. E, ajde zatvori vrata. Čekaj, gdje treba stajem? Place for wheel. Ali meni se čini da ovo nije jedina guma koja fali. Mislim, dobro, sad više ne fali jer sam stavio. Ali evo, ovdje isto fali. Treba još guma. Čekaj bre, ovdje sve gume fali. Mislim, dobro, sad ne fali. Sad fali sam samo tri. To jest, ja sam samo jednu stavio. Treba i baterija za auto. Ovdje, šta ima, kamen. Ali da, uglavnom... Nemam pojma šta ću sad raditi, bukvalno nemam pojma. Ništa, sad ću malo da istražujem ovu kućicu, pa ću da imamo. Kad će mi skoči ova baba, pošto nemam pojma šta sad radim. Ok, imamo handle, ali nemam pojma šta da radim s tim handlom. Tako da, možda bi bilo dobro da ga ja stavim na neko vidno mesto tu, kod ovog auta. Valjda ću uspjeti da nađem ovo. Ja kad ovo spustim, kad bacim nešto, ona možda čuje to, tako da... Da. Znači evo ga gasolin. Sad ja gdje to da sipam, najvratnije u auto. Čekaj da vidim. Ajde, a ne tu kolakta, bilo se dajte. Znači ne punite. Ništa, onda ću da spustim ovdje na ovaj sto. Pa ću da vidim. Evo je babetina, znači sponovala se tu, ali ovog puta... Čekaj, ovo sad nije ni bitno. Čekaj, ovo možda znam, ej, a šta se desi ako ona stane tu, znam. Ništa se ne desi. A nije ona glupa da samo sebe upada u zamk, a nije ona ko ja, kad sebe flasher u kantu. Uglavnom da, ovdje sam bezbedan, tu sam, mislim ja stano, ali često sam bežao nje, kad sam, kad me tako jurilo. I da, sad treba će mi vremena da stignem do ovdje. Tako da, možda bi mogo malo ovdje da istražim, a? Da bi mogo... Jo, kad? Kad pre? Treba mi vremena, ne treba nju uopšte, ona možete teleportu, očigledno. Ništa, ajde sad da bežim. Jo, sam se sjebao, nije trebao ovdje, ne. I sad će viš kad ovdje. Čekaj, ovdje pa ovdje pa ovdje, idi dole, ona mene juri i neću ne se okreći. Čekaj, gdje idem ja, jebote, nemam pojma. Jo, ne u zatvor, gdje baš u zatvor, jebote. Tok mi trebalo da pobegnem iz tog zatvora. Ja, ispod kraja te se. Ajde idemo. Iliče, ja ne mogu mnogo toga da vidim jer previše su mrače neki deli, ono tamo ona vrata iza vrata, ja ne vidim šta se... Šta je? Mislim, otvorene su vrata, nisu zatvorene. E sad, nje nema, ali mislim, ono, koliko ću ja sada čekam da ona tu dođe, ne pojma, sad će viš kad izađem iz kreveta i kad se ona bude spunila. Pa i sad kad se to desi. Inače, da, ono kad sam ispustio, nešto malo posle toga ona i došla, tako da ja kad ispuštam iteme, ona onda dođe. Kidiotina. Treba mi lubenica. E, lubenicu sam vidio tamo, mislim, da li u kuhinji bila ili... Vending machine, I need a coin. Dobro, da vidim šta mi treba. Piece of picture, to ću da zerem, to mi ne treba. Ali da, uglavnom, za sve mi nešto treba, ali ja uvijek nalazim stvari koje ne znam gdje da iskoristim. Tako da, jebik. Za ovo treba isto ključ, tako. Ne, treba daljinski, knjiga. Jebe, ti vidi! Pa šta da radim sad? Ništa, kurac ću uradit. Ništa, sada je vreme za četvrti dan. Da. I sad, baš se pitam gdje tu sada budem. Aha, sad sam ovdje i tu iz nekog razloga sam slobodan kao ptica na grani. Ništa, ajde, vidimo šta ovdje imam. Čekaj, ovdje sam bio. Ali da, uglavnom nalazim iteme koje nemam gdje da upotrebim i nalazim stvari za koje su mi potrebni neki drugi iteme. Tako da... U suštini ova igrica je ono, ova igrica, mislim ovaj video je zapravo samo ono, čisto provjeravanje šta mi
treba za šta. I gde se šta nalazi otprilike. Znači ovde sam prošao ne znam ja koliko puta, ali da, te vajrove to nigde ne mogu da nađem, nema pojma gde da nađem. I ništa sad ovo... Da, ovo je samo šetnja kroz kuću, bukvalno ne mogu da nađem ništa, znači... Cutting wire... Ne, a svuda, bukvalno nema da nisam bio, ja sam svuda bio. I sve sam pretražio, ne znam kako ne mogu onda da nađem to. Da li je baš toliko nemam sreće ili... Nemam pojma. Ništa mogu da preskočim, tako, mada neću da triggerujem alarm. Da, ali... Opet ne mogu da nađem one... Ono, cutting wire. Ček da idem da li ovde, možda treba da idem, možda ću tu. A ne, tu sam bio, a opet imamo... Sve na to isto, ček u fiokci. A ne, po ovim fiokama nema ništa, prazni su oni. Čekaj, šta je ovo? Ali ima ovde možda nešto? E, ima unutra coin. Čekaj, coin ili... Ajde bro, uzmi ga. Drover, coin, jeste. Ajde da ga guram unutra. Da vidim šta ću dobijem. Ali menku sam dobio. Cook, go. I šta, popio sam Coca-Cola. Ok, ovo je najvratnije nešto beskorisno. Znači, nešto što mi uopšte nije ni potrebno. Eto, to sam uspio. Ono što jeste potrebno, to ne mogu da naći. Ma pre, ona čak i da nije kuća, ima i onaj practice gde ona nije kuća, to ću da igram, brate. Kad ne budem snimao, tamo da isproveram gde se šta nalazi, pa onda da snim drugi put ovo. I da pokušam zapravo da pređem, a ne ovo, samo da bežim od nje, brate. Evo je baba, evo, sad je otišla tamo. Dobro, aj malo da se čekam, da pričekam i to, pa onda da izađem. Ajde, sad ću da polako, znači čučim, da mi slučajno ne vidim, čekaj što je vrat. Zupravi sva vrata da pozatvaram, što da ne. Ajde, neću više da čučim, da se mučim. Čekaj, jel ovde ima nešto, brate, ovom zatvoru, nema ništa, ali tako ima kamen. Kamenje mi, ono, nisu baš ono ključne stvari. Ali da, ovde pre nema ono kao potkrovlje, izgleda nema uopšte. Ne znam šta, da li da pokušam tamo da idem, možda ću tamo da nađem neki otpor. Ali samo je pitanje kako da dođem do tog potkrovlja, a da... Šta je ovo? Screwdriver. A ne, jer to sam spustio tu, inače ne znam kako, ja sam ne sjećam da sam ga spuštao tu. Evo ga, safe, šta je ovo, ovo nije ništa. Collect, dobro, to sam ispročitao. Uglavnom, da, ovde unutra u kutiji nema ništa. Šta, ajde pokušam da preskočim ovo. Kako sam zazvonio, evo te, ništa, ajde sledeće kuće da sprintam. To je svaki put kad vam to pokušavam. Evo, ima potkrovlje, nisu ga obrisali. Čekaj bre, jo, evo lubenica. E sad, ja sam zazvonio ono zvono, tako da, da, sam ga najem. A lubenica mi treba za onaj, kako se zove, onu giljotinu, ili tako. Pa ništa, ajde da pokušam da odem tamo sad napolje da izađem. A čekaj bre, ovde je... Ja, ovde je dead end, ako ja sad ovde, ako ona sad ovde bude došla, možda neću imati sreće kao prošli put, ono kad su krenula. A ništa, ajde, šta bude, bude. Ja sam zazvonio tamo dole, tako da, a sada sam gore. Ništa, sad ću da vidim. Čujem je, i sad je i vidim, e jebi ga, znao sam da neću imati sreće. Ništa, sad mogu da se pozdravim sa životom. Ajde bre, zaobiđu te sranje. Sad ću se sakrim u fioku sigurno. Ništa, aha, moć kurica. Čekaj, ajde zaobiđa. Ona, znači, treba da me dodirne da bi me uhvatila. Mislim, logično. Ne može me uhvatiti ako me ne dodirne. Ništa, sam mogu da pođem ovde, valjda. Ajde, ne znam koliko se ona brzo krije. Mislim, da, spori od mene sam. Mislim, kad sprintuje, trebalo da bude tako. Ništa, sad... Izlazim napolje, vada neće da se tu spawnuje, nekde da se teleportar, šta već. Kako da izađem napolje? Ajde, moram da izađem napolje. Jo, ne mogu da izađem, čekaj, možda im oko, evo, ovdje ću da izađem. Sad će viška mi tu negdje. Znači, tamo treba da je giljotin, ajde. Inače, bilo bi fora da mogu malo brže da sprintujem, jer nekako nemam osjećaj da mogu da preskočim one žica, zapravo moko. I evo, safe key, to je to. Napokon sam nešto uspio u životu i evo čim sam uspio, onda, znači, posle uspona odmah ide pad. Jebi, znači, i taj pad mnogo duže treba da uspona, ali ajde sad da idem dole, koliko mogu da izdržim.
I naravno sad, kako ću dođe do podruma, nemam pojma. Jer sam se pogubio opet. Čekaj, ona je malo prije ovde bila, ja sam bio tu negdje. Pa da, sad se jurimo malo. Ništa, ajde ovde gde je ovaj auto, jel tako? Pa ću nekako da dođem do podruma. Znači imam ključ do sefa. E sad, fora što ja treba nekako da dođem do tog podruma. Ali... Nemam pojma, čekaj, a evo, evo. Dobro, i sada je ovo veći ključ, ključ master key. Ej, master key, da nije to možda zona glavna vrata, čekaj, tu je sad ovo, preskočite. I need a padlock key. Baš znam šta je, koji je key, nemam pojma. A zašto treba taj ključ? Master key mi treba, nemam pojma zašto. Jebem ti mater! Evo, prvi put mi uplašao, Dreni, ono baš stvarno. Znači, ono kad se prvi put pojavljamo u šumi, bio je polu jumpscare, ovo je sad bio pravi jumpscare. Peti dan, poslednji dan. Ništa, ključ, pa sad šta ću da radim s njim, taj master key, očigledno ništa. Čekaj, šta ovdje unutra ima? Nemamo ništa. I inače sad sam ja povredio, pošto vidim da mi crveno ovo na ivicama. Da. A šta je s ovim bunarom, ja vam mogu nešto tu da uradim? Ne, ovdje tu samo dekoracija. Pa i ne sveća sam nešto mogu da radim. Čekaj, šta ovdje ima? Moj kofer, ništa. I da, ključ se nalazi, znači ključ sa sef se nalazi u lubenici. E sad, šta je ovo? Ovo je neki plan, nešto, haos. Šta kaže ovde? Kuća, ja bih ga ovde ništa ne razumio, gledajte, nekak pijem. A to je, najvratnije, nešto, pokazuje mi kao neki krug, nešto, nema pojma. Ali jebi ga, ne razumijem to malo. Tamo možda ovde kad uđem, pa onda u neki ćošak ima neki krug, nešto skriveno. Čekaj da idem. Znam da je bila neka soba s nekim mesom, znači obešanjem onako. Možda su to uklonili, nema pojma jebati. Čekaj da vidimo. Idem što ovde prozim hiljaditi put bez ovih makaza, tj. Klešta ili šta već. Mislim, ja ovde svuda prolazim hiljaditi put, bez ičega. Znači, ne znam kako da nađem tri gume kada sam našao bukvalno samo jedan, a sve sam ono obišao. Televizor, treba mi antena. Znači, ja TV ipak treba da uključim, a? Možda će na tom televizoru da mi piše kod, ko zna. Čekaj, što ovde, a ne, učinio mi se da sam vidio nešto. Ništa, obavestit ću vas kad nađem nešto. Evo, napokon sam našao nešto skriveno, znači ovde napolju, treba da idem iza ovako, znači između ovde i evo našao sam napokon, baš sam pominjao kako nema gume uopšte nigde i evo našao sam napokon. Očigledno da postoje četiri gume, čini za auto treba četiri gume, mislim ono. I evo napokon sam našao tu drugu, ali ne verujem da ću najde sve četiri do kraja, znači nema šanse. I znači koliko se sporo krećem, pitanje da ću stignuti do tog auta, znači ako mi skoče gnani brate, samo mogu da bacim gumu i da pobegam. Ali da, sad treba da se vratim do tog auta. Ništa, sad sam ušao ovde u kuću, kako ću stignuti do tog auta, nemam predstavu. Vidjet ćemo. Jebem ti babu, čekaj, ne bacim gumu. Znao sam da će ovo da se desi, tačno sam znao. Čekaj, gdje da se sklonim se? Baš sam našao da ću se sklonim gore. Prošli put kad sam to uradio, najmo sam. Čekaj, ispod kraveta. Sad će da imamo da će da... Evo, došli. A sjetio se vre to kod kraveta, nešto u onoj prvoj sobi da se spuneš. Bio neki bug, ono, koji sam ja jedno, taj exploit koji sam ja i mogao par puta da iskoristim stvarno u kojest. Nešto sam čučao, kao čučaš nešto u ćošak i onda ona prestane. Da te juri, ono, mislim ne vidite, bukvalno možeš se šetaš kako hoćeš. To ti je ono kao da nije kući, a zapravo jeste kući. E sad to najvjerojatnije da više ne postoji. Inače, našao sam antenu za televizor. E sad treba da siđem dole da bi je postavio. Čekaj, ovdje mi je radio. Ali antena nije za radio, naravno. Ovo je za televizor. I da, generalno prvi grani mi je bio mnogo zanimljiviji od ovog. Mnogo zabavniji. Znači, tamo što je sve bilo, brate, bilo ono, uzmeš ovu utikicu, staviš u krevetac i onda iskoči neki duh, ne mogu se setim čega. Evo je guma koju sam bacio, znači. Da, bilo tu razne stvari, ali... Mislim, i ovdje sigurno ima, mislim, sigurno, očigledno da ima. I evo ga, 3103.
I, ali ja sam prvo i pretisnuo broj 3 kad sam tamo na, kod onog padlocka bio, slučajno sam pretisnuo. Jebem ti, mate, sad neću ništa da pritisnem zato što će sad da me uhvate ako... Ako me dodire. Čekaj, sad se jurimo okolo, unokolo, evo ga padlock. Ajde da budem što bliže. Ajde, ajde, zatvorite vrata, uđi ispod kreveta. Znači sad znam koji je broj. 3103. Ali fore što se to najvratije nasumično generiše, mislim, nemoguće da je to ono... Uvek taj kod. Mislim ono... Ja sledeći put kad budem igrao ja ću provarim, ali najvratnije da nije. Čekaj, sad je ona valjda napokon otišla, to jest možda nije. A glupo mi što sam mora ovo, kako se zove, baš da idem tu gde ona otišla. Ništa, ajde malo da čučem, da vidim da li će to nekako da me spasi. Nadam se da hoće. Ajde, 3103 kuca. 3... Čujem je, čujem je, i vidim je, i uskoro će, uskoro sam ga najmao. 33, znam, ali ne mogu nikako, gde da se sakrijem bre? Ma jeste, ispod auto, sigurno se sakrijem. Čekaj, gde ono? A kako bre se ne mogu taj kod ukucam, mamu je, jeno, jeno je. Ajde bre, baba, više pestani da me juriš, jebote, rekao sam da ću sebe pojedem. Ajebe mater. Čekaj, sad idemo okolo, unokolo, ajde, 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 zatvorite vrata, zatvorite. Što ne mogu da kucam bre, neće da kuca. Zašto neće da kuca jebote, šta je ovo, ne mogu da kucam. A treba da pritiskam, jebi ga dok se ja setim. A jebe, gotovo dok sam ja provalio kako funkcioniš ovaj kurac. Ja sam napišao kurac, ne mogu, ne veze, makar sam shvatio kako funkcioniš. Pisao što day 6 last, ali, to je, ali ja nemam bonus day, tako da da. Pa da, ovo jeste šesti dan. Poslednji, ovo je moj poslednji dan, definitivno. Ali, da, sad sam mrtav. I sad sam u suštini završio sa ovim videom, tako da, eto. Znači, definitivno ću ja opet da snimim gledanje kad provalim kako funkcionište ovo malo više kad provalim, jel te? I bit će, znači, neki drugačiji video, neće bude samo istraživanje ove kuće, jel te, i bežanje od Granny. I provaljivanje kako šta funkcioniše, tako da, eto, to bi bilo to što se tiče ovog videa i vidimo se uskoro, ćao!